Evo, posle malo, malčice duže pauze posle relje, volela bih da najavim našeg sledećeg predavača, odnosno govornika, Ivana Minića, koga kad sam pitala kako želiš da se najavim, rekao je sama odluči, i onda sam je odlučila pitam ostale ljude, jer ga svi znaju sa raznih strana. Ono što su mi rekli jeste da kažem da je on omiljeni namćer. Tako da, kako se zove, želimo da čujemo našeg omiljenog namćera koji danas priča ispred pojačalo podcasta svima nama o tome kako se pričaju najbolje priče. Ivane. Dobar dan. Jel se čujemo? Čujemo se, dobro. Super. Da. Samo mi pusti tajmer. Nećemo da pričamo o najboljim pričama. Mislim, hoćemo, ali ne baš na način na koji je to možda inicijalno bilo zamišljeno. U suštini, stvar je vrlo jednostavna. Kada vas Maja nešto zamoli, vi kažete može. Iako ne treba to da kažete. Ali za Maju može, kao što može i za Relju, kao što može i za onog tamo Baksuza iz Vojvodine. I generalno, ovo što ću ja danas da pričam, Relja je malo improvizovao taj ples koji je vežbao, znači nije baš ni improvizovao, a ja ću da improvizujem celu prezentaciju. Zašto? Pa zato što ja u principu ceo svoj život rešavam ljudima probleme. I to je super, zato što je jako lepo plaćeno i ja sam srećen i zadovoljan zbog toga. Problem sa tim je što mnogo brže ostarite nego što je možda poželjno, ima mnogo više stresa i svega ostalog, ali sa druge strane, ko još beži od stresa, mislim, 2021. godine. Ono što hoću da vam ispričam je ko su neki od meni važnih ljudi u životu. Zato što koliko god oni koji gledaju to sa strane mislili da sam ja namćer, drkađija, sve ostalo, ali fantastično u tome što radim, ja ne bi bio ništa od toga da nemam te ljude u svom okruženju. Ovo su samo neki od njih, ja treba da pričam pola sata, pa, a ja volim da razdužim, tako da mnoge neću pomenuti, ali pomenut ću neke i ispričat ću neke priče vezane za njih. Ispričat ću vam zašto ih ja volim, zašto oni mene vole ili trpe. To mogu samo oni da vam kažu, ali kao inženjer, naivac još uvek, nediplomirani, imam nekakav, i čovek koji ima OCD, imam tu neku sposobnost da uviđam pravilnosti, paterne, šablone i tako dalje, i ako me toliki broj sjajnih ljudi trpi, verovatno postoji neki razlog za to. Ono što zašto ja danas improvizujem prezentaciju, zašto ja improvizujem ono što ću da pričam? Zato što sam ja introvert kome je užasno neprijatno već 20 i kusur godina, pa što onda ne bi bilo još neprijatnije. I taman sam se lepo odvikao od ovih stvari, jer jednu godinu i po dana nisam baš nešto mnogo pričao, pa što onda ne bismo pojačali još malo celu stvar. Mogu da budem i za one ljude koji su mi najbliže, ja sam plišana životinja, ili nilski konj, kao što kaže Dereta. A za većinu drugih ljudi, ja sam onaj namćor koga ne želiš da zoveš, ali ako imaš problem, zvaćeš ga. Odnosno, pre neki dan me je jedna od najboljih prijateljica pitala kako bih ja opisao naš odnos i zašto ja ne mogu samo da budem jedan običan, normalan čovjek s kojim možda daš popiješ kafu. I ja sam joj rekao, otprilike kako ja to doživljavam, a to je da možda sa mnom ne možeš da popiješ kafu, ali ako treba da ideš u rat i želiš da budeš siguran da ćeš stići tamo, pobediti i vratiti se živ i zdrav, verovatno sam ja osoba koju treba da zoveš. I to je onako jedna lepa, prilično odgovorna i jako neprijatna pozicija. Ja imam neke talente. Razne neke talente. Ali ni u jednoj od tih stvari ja nisam u top 1, 2, 3, 5% ljudi na svetu. Ono što pravi razliku u mom slučaju je što sam ja uglavnom za većinu stvari radio više nego bilo ko drugi. Možda ne baš bilo ko drugi, ali više nego 99,9% ljudi. I
ja, ako pratite Pojačalo ili bilo šta što ja pišem, predajem i tako dalje, ja mnogo volim ove sportske metafore i iskoristit ću jednu, neću previše da vas mučim time, ali iskoristit ću jednu koja bi možda mogla da vam objasni šta je method behind the madness. Postoji nešto što se zove Jugoslovenska škola košarke. I ta škola košarke je, uz dužno poštovanje svima ostalima, najbolja na svetu. Ono što je odlikovalo tu školu košarke je jako mnogo predanog rada, ozbiljna kondiciona pripremljenost, što u periodu kada je ona nastajala nije baš bilo slučaj. Nisu svi sportisti izgledali kao kvoterbekovi, kao što danas izgledaju. Ali mi smo radili taj deo priče, ali smo radili i na dve druge stvari, a to je tehnička i tehničko-taktička pripremljenost. Šta to u praksi znači? Košarka je, kao i život, jedna izuzetno komplikovana igra. Ona podrazumeva da nas 12 nadmudrimo njih 12, odnosno nas 5 na terenu nadmudrimo njih 5 na terenu. I ako moramo da se bavimo time kako ćemo pravilno da vodimo loptu ili kako ćemo da šutnemo u nekoj situaciji, ne možemo da razmišljamo o tome kako ćemo da rešimo kompleksnije probleme koje se nalaze oko nas. Dakle, te stvari koje su banalne, ali su sastavni deo toga, moraju da dođu po automatizmu. Da bi došle po automatizmu, potrebno je stotine i stotine hiljada ponavljanja. Jer onda, u kojoj god situaciji da se nađeš na terenu i dođe trenutak za egzekuciju, šta god ona bila, pas, šut, nije važno, to radiš po automatizmu i ne razmišljaš. Kad radiš po automatizmu, šanse da pogodiš su mnogo veće nego kada razmišljaš šta da radiš u toj situaciji dok te trojica ljudi čuvaju. E, ja pošto sam shvatio da u životu ima mnogo situacija u kojima prolazimo kroz tako neke momente u kojima prosto treba da budeš spreman za to što te čeka, onda sam ja odlučio da se istreniram jako dobro za sve te stvari, odnosno što kažu neki moji prijatelji, ti si se baš potapao u stresu neko vreme. Da, to je dosta dobro i precizno rečeno. Ali to donelo neke kvalitete i između ostalog to da ako budete kojim slučajem trebali da idete u rat u bilo kom obliku, to vam je završeno, znači ne morate da brijete. E sad, da bi se preživelo tako nešto, potrebno je da u svom životu imate neke predivne ljude. A ako ste introvert i ne volite ljude, dosta je teško da dođete do predivnih ljudi, jer u principu odbijate sve ljude od sebe jer ih ne volite. Užasno vam je neprijatno. Znači, ako hoćete da se družite, da vam bude lepo, zovete Deret, on je predivan čovjek, znači on to može sve, on će priča sa vama satima, ja dođem i mrzim. Fora je samo u tome što mislim da je i on shvatio zbog čega me trpi već 10 godina, da ja prilično konstruktivno mrzim. Za razliku od ljudi koji su idioti. Ali dobro, samo da nađem gde mi je uređaj. Nisam se navikao da nosim sako. Ja inače na tim najsvečanijim događajima volim da dođem u havajskim košuljama. Međutim, uzevši u obzir gde se odigrava ovaj događaj i da ima dosta hipika, vodio sam se time da možda grijanja neće biti baš na najvišem nivou i onda da ne bih išao kod pulmologa u celoj ovoj situaciji, onda sam obukao sako. Tako da to što izgledam kao idiot nije ništa u odnosu na to kako se osjećam. Inače, jedna digresija samo na naredljeno predavanje. Taj moment, kako da rešiš taj trenutak neprijatnosti i stresa i svega kada nešto treba da kažeš, vrlo jednostavno. Idealno je da ti bude neprijatno od početka. Znači, od samog trenutka kad si ušao u prostoriju. Kad vidiš neke ljude sa druge strane, ako ti je neprijatno odmah, onda sve ovo ostalo više, znaš, nije neki naročit problem. Kao što rekoh, ja ovu prezentaciju nisam se baš pretrgao da spremim, iz razloga što je to bilo fizički nemoguće u roku u kome se desilo, ali ako sam obećao Maji da ću da dođem i da ću da pošaljem prezentaciju do roka koji je rekla, ja ću ju poslati. Tako da sam ja prezentaciju napravio za 15 minuta. Tu su neki ljudi, neke oko glave u krugovima, kao Zordon u moćnim rangerima. Neki ljudi koji su meni važni u životu i jedna poruka na kraju koja isto mislim da onako možda ima neku svrhu, možda nije loša. Ali ono što je lepo, ja uopšte ne znam ko je na ovim slajdovima, tako da i vi ćete da se iznenadite kao i ja. Ovo je Marija.
I Relje je pomenuo Mariju u nekom trenutku. Marija je moja najbolja prijateljica. Takođe, Marija je moj knjigovođa, što je isto ovako jedan vrlo važan odnos koji mi imamo u životu, jer kad sam pokretao firmu pre više od 15 godina, jedan od najboljih prijatelja mi je rekao, vidi, ženu možeš da lažeš, devojku možeš da lažeš, ljubavnicu možeš da lažeš, a knjigovođu nemoj da lažeš nikad. I mislim, ja nisam imao ni ljubavnicu, ni ženu, devojku tu i tamo, ali knjigovođu nisam lagao nikad, zato što mi je knjigovođa najbolji prijatelj, zato što je Marija, pored toga što je jedna od najdivnijih ljudi na svetu, Marija je jedna od onih retkih osoba koje zapravo znaju kakav sam ja. Kao što zna i ovaj tamo Leptirić. Zašto tako mali broj ljudi to zna? Pa zato što kad bi svi znali, to bi bilo nepodnošljivo, mislim, se grlimo ovde, korona, ne. Ali Marija može da zna takve stvari. Marija i ja smo prijatelji više od 20 godina. Marija je uvek tu da me sasluša, ja sam uvek tu da saslušam nju. Ja imam neke kvalitete i vrednosti koje ljudima koji imaju svoje male biznise mogu dosta da pomognu da ti biznisi porastu, a ona je jedan od najboljih prijatelja koje sam ikad upoznao i ona ima te kvalitete da čak i kada je meni dosta svega, nađe neki način da me usmeri u nešto konstruktivno, a ne samo destilovani hejt. Mogu ja da pričam i o njoj i o svim ostalim beskonačnost, ali da nema ljudi kao što je ona, sve ovo ne bi imalo nikakvog smisla. Svi ste, ako vas je interesovalo preduzetništvo u bilo kom trenutku u prethodnih 5 godina, svi ste ispratili da je postojao projekat Moja firma koji sam ja vodio. Projekat Moja firma ne bi bio ni pola onoga što je bio da nije bilo Marije. Da nije bilo Marije, da nije bilo Ptike, da nije bilo gomile tu nekih ljudi koji su, osim saradnici, pre svega moji prijatelji. Zato što Marija ima tu jednu neverovatnu sposobnost da razliku od skoro svih knjigovođa. Prvo, ona zna šta radi, što je u knjigovodstvu vrlo retko. Ne znam zašto se toliko problematični profili ljudi opredeljuju da se bave knjigovodstvom. Ali Marija jako dobro zna šta radi. Marija ima tu neverovatnu sposobnost da ne mistifikuje stvari koje zna. Odnosno, da je u stanju da ih objasni na način da drugi homo sapiensi razumeju šta tu piše. To je, recimo, ako probate nekada pričate sa pravnikom, posle 15 minuta tražite čime da se izbodete. Kod pravnika obično imaju oni noževi za otvaranje pisama, to vam je najbolje rešenje, ja da vam kažem, znači oni su oštri sa obe strane. Top choice. Znači, ako želite da se izbodete, to vam je top choice. Marija ima tu sposobnost. Marija je tu sposobnost imala i bez mene, ali uz mene je tu sposobnost razvila da nije bilo te sposobnosti, da ona nije htela da posluša jednog ćelavog, besnog, nadrkanog lika koji joj sticajem okolnosti prijatelj. Njen biznis ne bi bio tako lep i uspešan kao što je danas i ne bi porastao toliko koliko je porastao, a svi mi ne bismo imali sve te resurse koji su nam na raspolaganju, a tiču se upravo tih znanja koja su neophodna za sam početak, koji svakako jeste stresan i strašan, ali mislim, postoji ono što je malo pred Relja pričao, to je jao šta ćemo sad, postoji jao šta ćemo sad, a postoji jao šta ćemo sad. Ja se trudim da budem u ovom trećem režimu, jer kao, bring them on. Šta je najgore što možda se desi? Mislim, sve loše se već desilo samim tim što sam ušao u prostoriju, pa ajde bar da napravimo spektakl. Ovo je Nebojša. Nebojša, uzao sam ovu sliku zašto ima ovaj fantastičan šešir i Nebojša je moje sunce. Svi ovi ljudi su moje sunce, imam dosta sunaca u životu, što znači da u principu sunce nikad ne zalazi u mom sistemu. Nebojša, ja se isto znamo tako 20-ak godina i ja sam često znao da kažem da je on meni kao ćerka koju nikad nisam želeo da imam, ali je volim. Znate kako to, mislim, ne znam da li možete to da razumete, ali ja ću probati da vam objasnim. Recimo, nemam lično to iskustvo, ali sam imao prilike da gledam na primjeru nekih prijatelja. U nekom trenutku, recimo, ovde na ruci vam se pojavi liša ili neka kožna bolest. Recimo, u mom slučaju tako se pojavio kovač pre nekog vremena. Pojavi vam se liša i na ruci. I sad, naravno, postoje tu razne stvari koje možete da radite. Jedna od njih je da mažete kremu sa kortikosteroidima. Very nice.
E, i sad vi to mažete, tako i to traje neko vreme, posle par meseci nema više lišaja. I vi ste rešili svoj problem. Međutim, nedostaje vam lišaj, jer vi ste se za tih par meseci vezali, iako vas je nervirao i sve to jednostavno, vi ste tih par meseci bili vi plus lišaj, a sada ste samo vi i to je strašno. Mislim, nije to dobar opis mog dragog prijatelja Nebojše Radovića, ali Nebojša je jedan od onih ljudi koji je prvi počeo da nas pre više od 15 godina ovde okuplja i tera nas da budemo upućeni jedni na drugi. Pošto ja se primarno bavim marketingom i tehnologijom, dakle dve najsujetnije posle prava, dve najsujetnije delatnosti kojima možete da se bavite. I onda postoji tako neki predivan čovjek koji vas užasno, ne mene svi ljudi nerviraju, to je vrlo jasno, ali postoji tako neki predivan čovjek kao što je Nebojša koji vas užasno nervira, ali kome apsolutno verujete zato što znate koliko je dobar i koliko ima dobre namere i onda krenete da se družite sa njime, sa svim tim ljudima i iz toga nastanu neke potpuno neverovatne stvari. One se nikad ne bi desile da on to nije krenuo da radi pre 15 i više godina. Manje više imam dosta takvih primjera u svemu ovom. Ovo je Srđan. Problem sa Srđanom je što ne možete naći ni jednu Srđanu normalnu sliku. Znači, pa sam ja uzeo ovu koja u principu na najbolji način ilustruje sve ono što je zapravo Srđan Erceg, iako je to nemoguće obuhvatiti jednim slajdom, knjigom, bibliotekom, planetom. Srđan Erceg je, kako mi to volimo da kažemo, koji imamo tu privilegiju da budemo njegovi prijatelji, Srđan Erceg je čuvar galaksije. On je jedan od onih ljudi koji ne samo mene, nego i većinu drugih, ekstremno nerviraju, zato što su neodgovorni, zato što na njih ne može da se osloniš i to sve. Međutim, postoji iza toga priča koja je zapravo mnogo kompleksnija, a ta priča je da nije on neodgovoran, on samo ima druge prioritete, koje mi, obični smrtnici, ne možemo da razumemo. I kada uspeš da dokučiš dubinu i širinu jednog Ercega, onda shvatiš da možda taj mail na koji treba da odgovori zaista nije važan, jer on ima neke važnije stvari koje treba da radi. Srđan je zaista jedan od najdivnijih ljudi na svetu. Srđan je vulkan pozitivne energije. Srđan je lud kao konj. I to vran. Ali da nije bilo Srđana u ovih 15-ak godina, gotovo ništa od sjajnih stvari koje su se desile ne bi se desile. Jer Srđan je čovjek koji ti pokaže da, iako nisi siguran da li je nešto moguće, da li nešto ima smisla, da to treba da probaš, jer mora da se nađe neki ludak, ja sam često taj ludak, mojim prijateljima, može i Dereta potvrdi, koji kada vi stojite na litici i pitate se šta sad da radim, ja dođem i gurnem vas. Jer čemu stajanje na litici? Prehladit ćete se. Ako poginete, poginemo ste, nije bitno. Ali ako ništa, taj let će bar da bude spektakular. E, to je Srđe. Srđe, inače, kao i većina ovih ljudi koji su u ovoj prezentaciji, Srđe je osoba koja je mene ekstremno nervirala kad sam ga prvi put upoznao. Srđan je, mislim, mi smo došli na jednu ovakvu sličnu jednu konferenciju samo pre 15 godina, to je bilo mnogo manje cool i tako dalje. I svi smo mi bili onako poloautistični, kao ne umemo da komuniciramo. Međusobno izuzir čovjek koji se ponaša kao rock zvezde, kao duvaj ga Srđane, otprilike. I onda završi se to njegovo predavanje u kome je on rock zvezde, mi odemo na sendviče, moram da pomenem još jedno možda najbolje sendviče koje sam u životu jeo u jednom hotelu u Beogradu, sedimo ispred i ti shvataš da onog trenutka kad je izašao iz uloge u kojoj je bio, Srđan je jedan rakun. Rakun. Debeli. Mislim, nije debel, ali razumete. Tako mekan i fluffy, ti ga onda zagrliš i on je topao i to je Srđan. Ovo je Milan. Imam tekst na mom LinkedInu o tome kako smo se Milan i ja upoznali. Nemam sad baš tu previše vremena, vrlo ću ubrzati, ali Milan je upravo jedan od ključnih razloga zašto je projekat moja firma nastao. I Milan je jedan od najdivnijih ljudi u mom životu. Upoznali smo se tako što smo se sukobili. Odnosno tako što sam ja napisao vrlo uljudno, kao stari forumaš, jednu užasno
užasnu kritiku kampanje koje je on, kompanije u kojoj on tom trenutku radio, a onda je on odlučio da 5 godina pre nego što je Old Spice krenuo da odgovara na komentare ljudi koji pišu nešto na YouTube-u, zamoli lika glavnog u toj kampanji da snimi izvinjenje i da nam pošalje francuskog glumca. Mi smo se tad upoznali, skontali se, počeli da pijemo, ja više ne pijem, Milan povremeno pije, to sad nije važno, ali u jednom periodu smo dosta pili obojica, što je super da se ljudi združe i da se vole i tako dalje. I sad, Milan je u jednom trenutku dobio priliku da bude prvi zaposleni u jednom telko operateru, koga neću imenovati, ali svi znate koji je, koji se bavi zapravo digitalom. I prva osoba koju je Milan pozvao kad je stupio na tu funkciju sam bio ja. Ja sam ga pitao, a što me zoveš? Ne znam, ali treba nešto da radimo zajedno. I radili smo neke spektakularne stvari zajedno. Ja se ne viđam dovoljno često sa Milanom, nemam, sa većinom ovih ljudi koji su ovde se i ne viđam i ne čujem onoliko često koliko bih voleo, jer život. Ali pre par meseci kad sam prolazio kroz možda jedan od najtežih, onako lično, najtužnijih perioda u mom životu, dogovorili smo se da odem na ručak kod njega i njegove supruge, koja je takođe jedan car, jer samo car može trpi ovog čoveka. I dogovorili smo se da ja dođem petak popodne na jedan ručak, oko 3, pa malo tu da posedimo i to sve. I ja sam došao u 3, otišao sam u 3 ujutru, nisam popio kap alkohola, za razliku od njih, ali su me narednih nedelju dana boleli obrazi i vilice od toga koliko sam se smejao. A samo pravi prijatelji su spremni da rade takve stvari i da se ponašaju kao budala, ja se često ponašam kao budala, za ljude koje vole i ja zato Milana volim do imbecilnosti i nazad. Ovo je Marek. Marek je moj prijatelj iz Slovačke, jedan predivan čovjek koga sam potpuno slučajno upoznao na sastanku na koji nisam želeo da odem, a koji mi je suštinski on i njegov brat i cijel njihov kolektiv promenio život nekoliko puta. Jedan od načina na kojem je promenio život, sedeli smo, pričali, skontali se, sutradan su me zvali njihovi partneri i ja sam prodao prvu firmu. Ja sam u tom trenutku bio u pregovorima sa nekim ljudima da uradim transakciju, međutim nisam bio zadovoljan ni ponuđenim uslovima, ni socijalnim programom, ni čime god, i onda su se javili neki fini ljudi preko njih i promenili mi život, a i ostatak vremena koje smo proveli u druženju i danas kad god se vidimo su prosto neke stvari koje čine ovaj život neverovatno bogatim i vrednim, ili u mom slučaju čine da on bar malo ima smisla. Primetit ćete da dosta tih dobrih stvari se dešavalo u kafanama, ali bože moj. Ovo je Vita. Vita je jedan od mojih najboljih prijatelja i partner moj i onog tamo što se užasno smeje ceo dan. Ja i Vita smo najbolji prijatelji 15 godina. Pre 15 godina smo radili jedan projekat, tad nismo bili najbolji prijatelji, on je bio podizvođač koji radi jedan projekat sa mnom. I taj projekat nije išao baš sjajno. I onda sam ja kao jedan štos geg, ali i spreman da to upotrebim, na sastanak došao sa sekirom. Jer je situacija bila takva da ukoliko se oni ne uozbilje, ne završimo to na vreme, potencijalna šteta koja može da se desi je zaista ogromna i dalekosežna i jednostavno s tim stvarima nema zajebavanja. Oni dalje čuva tu sekiru. Vremenom smo postali najbolji prijatelji tako što kad je prošao taj akutni stres koji se dešavao, smo shvatili kao i sa većinom u suštini ovih ljudi da iako nemamo iste, imamo vrlo kompatibilne dijagnoze. I ako je život puzzle, ima raznih ljudi i raznih života, ima nekih ljudi koji imaju puzzle koji ima tako 4 dela i to sve, ja imam one 3000, možda i trodimenzionalan, znači ekstremno komplikovan čovjek. Kad imate tako veliki i kompleksan puzzle u životu, uopšte ne moraju delovi da sasvim idealno ležu jedan pored drugog, ima sasvim dovoljno mesta na toj slici da se negde uklope ukoliko smatrate da toj slici dodaju vrednost i ukoliko
shvatite u sebi, a nekome kao što sam ja, to uopšte nije baš tako jednostavno, da te ljude volite, uprkos svemu. Ovo je Miloš. Miloš je takođe zaslužen za neke fantastične priče koje sam ja napravio najčešće zajedno sa njim, neke i bez njega. Uglavnom su bile objavljene na Vice-u i uglavnom su bile sportske. Neću vas previše zamarati time, ali kako to u principu funkcioniše sa mnom jednom? Otprilike možemo predstavimo te životne periode kroz olimpijski ciklus. Otprilike svaki olimpijski ciklus ja steknem još jednog prijatelja za ceo život. Nego nema dovoljno vremena u životu, ali nema veze, sad to nije bitno. Uglavnom, nas dvojica smo okrenuli da se dopisujemo ispod nekog njegovog teksta koji je pisao o košarci. Naravno, posvađali smo kako to prirodno biva sa mnom. Meni uopšte nije problem da uđem u konflikt sa bilo kim, ali isto tako mi nije problem da kažem izvini, bio sam kreten, jer ponekad jesam. Mi smo krenuli da se dopisujemo, da se svađamo, onda smo se pomirili, to sve u četu i u komentarima. I onda je bio u fazonu, šta radiš u kancelariji? Aj na pivo. I onda je došao na pivo u 11 uveče u našu tadašnju kancelariju i ostali smo do 6:15 ujutru, pošto je on u 7 morao da vodi dete u vrtić. I ostatak vremena, posljednjih 7-8 godina smo neki od da kažemo, najbližih prijatelja i preživjeli smo zajedno neke potpuno neverovatne stvari, preživjeli smo zajedno i ispričali neke potpuno neverovatne priče, a svega toga ne bi bilo da se nismo posvađali onako kako treba, kako dolikuje između ljudi koji su slični i ipak dovoljno različiti. Pre 10 godina zovu mene da pričam na TEDx Youth Belgrade. Jebi ga, ja pratim TEDx, išao sam i na prvi TEDx Belgrade i tako dalje. Ja sam vidio tamo ima jedan, što me mnogo nervira, što je spremao te govornike i sav je nešto, ne znam, fini, užasno, znači jako neprijatno. A kažem, dobro, ajde, nema veze, da ćemo se spremamo, hoćemo se spremamo, dobro. Odem ja kod njega na kanabe da pričamo o svemu, u tome pričamo, mi ne može se dogovorimo, nema šanse, ja imam svoju ideju kako to treba da izgleda, on ima svoju ideju kako moja priča treba da izgleda. Clash of the Titans. Ali krenemo mi tu da se družimo i da pričamo i ja tu njemu kažem možda najvažniju stvar koju sam rekao njemu, raznim drugim ljudima sam rekao možda i neke važnije, ali u jednom trenutku ja shvatim da je on jedan predivan, genijalan, što bi u korporacijama rekli high potential čovek, koji živi život koji ne treba da živi iz razloga što veruje u ideale, a zaboravlja da je novac gorivo za život. I ja mu tu kažem jednu jako važnu rečenicu, a to je budi imućan, deret. I onda je on postao imućan nakon toga i to je lepo. Ne bogat. Bogat to je new money, to su Skorejevići, to je bez veze imućan. Old money. On je taj čovjek, on može to da ponese. Znaš, mi recimo Kovač, on kad bi postao bogat, to bi bilo nepodnošljivo, ali Dereta sad kada je bogat, Dereta je fantastičan, Dereta je grof. Ovaj bi samo bio nepodnošljiv. Kad smo kod toga? Moja generalna politika u životu i poslu, iako nemam tu vrstu odnosa prema kućnim ljubimcima, je ne kupuju domi. I tako s vremena na vreme ja primetim neke ljude koji su tako dragi, iako me nerviraju, jer kao što rekao mene, u principu skoro svi ljudi na svetu nerviraju, neki me nerviraju više. Ja primetim ovog bucu, ovde veselog bucu, Medu, i shvatim koliko me on nervira, ali koliko ponekad ima, ne često, ali ponekad ima smisla istrpeti to što me nervira. Zato što sam ja primetio kod njega i generalno jednog dela Vojvođana koje poznaje, je da oni su vrlo binarni ljudi. Oni imaju dva stanja. Znači, postoje samo dva stanja i nije ono kao kod pojačala, pa ti sad uzmeš pa odvrneš, pa negde se nađeš između. Nema sivo, ima dva stanja. Depresija i anksioznost. E sad, šta je fora? Ovaj Medo, kad je bio mali, isto je bio Medo, sigurno. Mislim, nemoguće, biološki je nemoguće da bude drugačije. On je verovatno se mnogo igrao sa tim dugmetom i slomio ga u nekom trenutku.
Tako da je on konstantno anksiozan, što je užasno. Jer nema ništa gore nego kad imate čoveka koji je anksiozan, a pritom je spor, jer je vojvođa. Znači, to je strašno. Znači, to je kao kad gledaš slow motion nekoga na amfetaminima sve vreme, ko se trese. Ali, ima on neke svoje kvalitete, neću sad da otkrivam koji su, jer nije ovo njemu, ovo meni. Ali, ima nekih razloga zbog kojih je povremeno možda okej da, iako vas užasno nervira preko svake granice, prihvatite nekog takvog u život, zato što, kao i u zoološkom vrtu i u životu, ne bi bilo zanimljivo da su sve antilope, tigrovi i to. Mora negde da ima koala. I da bude tako da, znaš, ono kao, je ovo koala, jeste, je li plišana ili se pomera? Pa sačekaj 45 minuta, možda se pomeri. E, to je to, otprilike. Da, isteklo je vreme, sjajno. Sad ću ja da ubrzam. Ovo je Đaković. Đaković je u principu kriv za manje više sve što ste videli u foto-video formi, a u pitanju su neke priče koje smo radili, a kojih je bilo, hajde da kažemo, 500-tinak možda u prethodnih nekoliko godina. On je razlog zašto, mislim, moja je ideja, ali i njegova realizacija zašto Pojačalo izgleda onako kako moj prijatelj Lazar Bodroža ume da kaže, kao nešto između crnih bisera i Dok anđeli spavaju za milenijalce. Mene Đaković užasno nervirao kad smo se upoznali. Primetit ćete pater. Užasno me nervirao. Bio jedan tako mali, sa, kako kažu, nedefinisanom rasnom strukturom. Znači, ne znaš je lazijat šta li je, koji je bio nešto onako, bio je mlad, samim tim užasno pozitivno. Ja generalno ne volim mlade ljude, mladi ljudi su užasni. Znači, i ono što je lepo kod mladih ljudi, recimo kad si maturi drkađio kao ja, to je što više gledaš mlade ljude, to si više u fazonu, joj, što ću ja dobro da živim narednih 200 godina ako ovi budu bili naslednici. Tako da, eto, demantujte me, promenite nešto po tom pitanju. Ali Đaković je takođe jedan od ljudi koji je ušao, kao i manje više svi u mom životu, na mala vrata, sad ima jako veliku i važnu ulogu u mom životu i on je moj mlađi burazir. Ja nemam braću, sestri, sve i moram da priznam da mi je drago zbog toga, iz razloga što jeli braću, sestar, ne možeš da biraš, a ove lažne mlađe, starije braću, ćerke i sve ostalo u principu možeš, ili ih praviš, ili možeš da ih biraš. Ja sam mnogo srećan što imam jednog ovakvog malog drkađi upored mene. Ja sam njega po sopstvenom liku pravio. Ovo je Ana, ona je predivna. I ona je jedna od tih retkih ljudi koji s vremena na vreme zapravo vide te neke stvari koje gotovo niko u mom životu ne vidi i ne zna. Onaj ko najviše trpi to kad ja dođem i istovarim sve svoje derete. Jebi ga, komu je kriv? Teo je da bude predivan. Valjda i ja nešto doprinesem u tom životu. Ali Ana je isto tako neko na koga naletiš slučajno u životu. Naravno, nervirate kao svi ljudi što te nerviraju. Ali onda shvatiš koliko je zapravo predivan i onda kad shvatiš da je predivan i kad ostaviš neki minimalni prostor da se upoznate i da krenete malo više da pričate, shvatiš koliko je tvoj život lepši, bogatiji i kvalitetniji zato što imaš. Ovo je Nidža. Nidža je naš kolega iz Niša, jedan od mojih najboljih prijatelja, izuzetan gospodin, kao što možete vidjeti na slici, čovjek izgleda kao model za Nespresso. Mislim, ne vidi se, to je ovdje isečeno, to se ne, a dole je, mislim, šoljica za Nespresso, čak voli kafu. To je čovjek s kojim sam ja spreman da pijem kafu. On toliko voli kafu da ja volim kafu kad sam sa njim, a ne podnosim kafu. Nidža je jedan od najdivnijih ljudi koje znam i također osoba koja je prošla neke jako teške lične trenutke, jako teške profesionalne trenutke, bez koga moj život ne bi imao jedan od jako važnih puzzlova koje ima i sa kojim sam proživeo neke fantastične trenutke samo zato što sam u jednoj situaciji rekao, ok, ovo nije bilo loše do sada, da iskoračimo malo i da postanemo zaista prijatelji, a ne samo ljudi koji se tako sremeno na vreme dopisuju preko interneta. No, to je manje više sve što sam teo da vam kažem, a hoću da vam pročitam nešto što je napisao Nebojša Jovanović, koliko sam skapirao, čovjek je psiholog. Ja sam na ovo naleteo pre 10 godina i dosta dobro opisuje te neke stvari koje
sam ja vremenom posložio u nekakav svoj puzzle. On kaže, ponekad ne mogu da odredim granice između sebe i ljudi koje volim. Gde završavam ja, gde počinju oni. Kao da smo svi mi jedno, kao da smo isti, ista duša, želja koja traži nešto zajedničko svima nama. Svi smo u istom čamcu, a opet svi smo različiti i posebni, izrazito individualni. Postoji jedna posebna, retka vrsta ljudi koju ja zovem moji ljudi. To su ljudi koji puštam u svoj prostor, u sebe. Svi moji ljudi su u nečemu isti. Njihovo traženje je stvaralačko. Oni ne ruše, već nešto grade. Ne žele da vladaju, jer vladanje gubi sjaj u očima. Moji ljudi imaju isto osjećanje života. Nije više bitno kako ćemo nazvati naše odnose i koji će oblik oni imati. Forme naših odnosa se mogu mijenjati, ali to osjećanje povezanosti nečim iznad nas, većim od nas, što nas spaja, ostaje. Mi nekako nabasamo jedni na drugi. I naše se sudbine pomešaju zauvek, čak i ako nismo zajedno. Kao da smo neke boje koje se lako mešaju međusobno, a mnogo teže sa drugom vrstom. Boje koje se rastvaraju pomoću svetla. E, tu sad možete isto analizom da dođete do raznih vrsta dijagnoza, što ja volim da radim povremeno, ali to je u principu to. Mi svi pokušavamo da napravimo nešto. Uglavnom ni iz čega, jer su nam polazne osnove bile prilično skromne svima. Ali to je izbor koji smo davno napravili, da umjesto da budemo korisnici, budemo graditelji, što je teško, ali satisfakciju koju možeš da doživiš praveći nešto što je nemoguće sa ljudima koje voliš, apsolutno ništa drugo ne može da zameni. Hvala. Neko pitanje, nešto, ako baš mora, želite. Mene možete pitati za PayPal, ali nemojte. Nećete. E, hoćete, izvoli. Jebi. Izvinjavam se što mora pitanje, ali mislim da bih inače generalno imala pitanje za ljude kada grade neku svoju priču, da li bi ga i na koji način gradili sa prijateljima, ali obzirom da sam negde prilično iz ove priče ubeđena u to da su svi ljudi sa kojima ti, odnosno vi, ako ćemo na ti sada, da su to neki prijatelji, nisam sigurna da li bi ikada izabrao da radiš sa nekim ko ti nije blizak prijatelj. Da li, na koji način onda biraš ti takve ljude? Možda je to bolje pitanje za tebe. Da. Ja, evo Maja može da potvrdi, ja se sjećam kad je Maja došla da radi kod nas pre nekoliko godina iz jednog vrlo problematičnog kolektiva. Ja ona tako imala taj moment, naša kancelarija je dosta čudna, ona imala moment, ustane s vremena i kaže, jao, što ste vi svi divni, i vrati se nastavi da kuca. To, mislim, znaš, kao, ono, koja vrsta traume prethodi tome. Ok. Ali da, ja se trudim da za neke core stvari radim sa ljudima koji su mi bliski prijatelji. Ne moraju da budu bliski prijatelji, ali moramo da budemo na bazičnom nivou, vrednosno na istoj strani. To ne znači, naravno, da kada radim neki posao gde mi treba profesionalac koji nešto treba da uradi, neću uzeti i osobu koja mi se ne sviđa, ali prosto znam da je jako dobra u tome i ja to mogu da izmenadžujem, ali to je osoba koja je tu sa zadatkom da nešto uradi, a nije neko ko treba da prati celu priču i da bude dugoročno deo nje. Ne, on je tu da izvrši nešto. Tako da, s te strane, ono što je najvažniji savjet koji mogu da dam ljudima koji ulaze u tako neke stvari, partnerstva su jedna od najkompleksnijih stvari u kojoj možete dođeti. Ja se zajebam mnogo puta u životu kad sam ulazio u partnerstva, ali sam i kroz neka partnerstva dobio stvari koje nikad ne bih mogao da dobijem da sam radio sam. To je samo da prosto od starta definišete šta su čije uloge tu i da se ne zavaravate i da ne prećutkujete jedni drugima stvari koje su bitne. Kompromisi su neophodni, u svakom partnerstvu kompromisi su apsolutno neophodni, ali postoje stvari koje su nice to have, a postoje stvari koje su deal breakeri. Ako je neko dobio, odnosno u podeli posla se prihvatio toga da radi nešto što je jako važno za taj posao i on ne radi svoj posao, to je problem. A ako se ne smeška dok to radi, to u principu nije bitno, ja se skoro nikad ne smeškam. Ali I get the job done. Always on time and on budget. No bullshit. Tako da, to je jedna jako bitna stvar i prosto da razumete na bazičnom nivou šta znači ući u partnerstvo.
Partnerstvo podrazumeva da obe strane ili više strana, koliko god da ih ima, donose neku vrednost. Vrednost je mnogo teško kvalifikovati i kvantifikovati. Kao i u vezi, ne postoji veza u kojoj obe strane daju tačno po 50,0% emocija, ljubavi i svega ostalog. Na vama je da odredite šta vam je okej. Okay. Nekome je okej da bude 80-20, nekome je okej da bude 60-40, nekome je okej da teže tome da bude 50-50. Vrlo je teško kvantifikovati, ali se dogovorite oko toga i osoba koja je partner je osoba koja daje vrednost koju ne može da da neko sa strane. To nije neko kome ste dali udeo zato što vam treba neko ko će da uradi posao. Nađite novac, platite neko ko će da uradi posao, jer partner je neko ko treba da živi to sa vama. Evo ja živim sa Kovačem, ja sam inače imao dugu plavu kosu do pre godinu dana, onda sam krenuo da radim sa Kovačem, evo vidite kako izgledam, to je strašna stvar. Ali, jebi ga, pogreši čovjek i okej. Okay. Znači, ja svoj krst nosim, meni nije problem, ja sam smršao sad dosta i mogu još veći krst da ponesem i to je okej. Okay. Ali, kad je ovaj došao da kuka, a on dođe tako kuka, to je užasno. Znači, ja sam malo pre spašavao neke ljude ovde u publici kojima on kuka non stop, znači to Vojvođan jeziv. Kad je meni došao da kuka, ja sam mu rekao, pa dobro, što mi to ne bismo sve napravili zajedno? Jao, pa kako, pa lepo, nas trojica, svako ima vrlo konkretnu ulogu u tom procesu. Da, ti ćeš da budeš frontman, zato što mi mrzimo ljude, a ti izigravaš tog socijalnog leptira, mada ja debljeg leptira u životu nisam vidio, ali dobro. Socijalnog bumbara, recimo, to je možda bolji opis. Ali postoji niz stvari koje tu treba da se urade gde mi imamo svoj doprinos. Sa jedne strane tehnički, sa druge strane kroz možda neke programske stvari na eventima koje ćemo raditi, kroz prosto know-how, jer ja sam imao neke talente u životu i to tako nije loše. I u principu čega god se dohvatim, ja obično postanem jako dobar u tome jer sam spreman da radim više nego manje, više bilo ko drugi. Ali moj najveći kvalitet je u tome što imam jedno, 300 godina iskustva u 36 godina. Jer ja sam prethodnih 22 godine radio 18 sati dnevno, 7 dana u nedelji. Vrlo efikasno. Ne postoji način da to pobediš ako nemaš tim sa druge strane, a i taj tim teško da će bude toliko motivisan kao što će da budem ja ako mi je nešto važno. I tako isto i ovaj, samo što je on Vojvođanin pa to nosi svoje probleme sa sobom. Ali i on ako nešto voli, želi, ako mu je stalo do toga, on će da bude još više nepodnošljiv nego inače i mi ćemo to da napravimo, samo da ga ne slušamo više. Izvinjavam se što sam produžio ovoliko.